gdje sam ja vidio da ti nemaš neku averziju, da nemaš neki gard prema meni, automatski sam se ja opustio. I tako sam se počeo družiti s njom. Jeli? Ma jeste, a ti znaš pa ti opravljeni. Jesi ti bila ili ko klon tvoj dvojnik? Se družio sa njom ovih dva dana. Neko onda ti. Sad si podigla ovaj iz nekih drugih razloga. Ne, ne, nije drugih razloga. Nego sam te provalila. A šta si provalila? Igraš igru sa mnom, hoćeš igraš reality sa mnom, nema toga. Ja biram ako ću to raditi. Jel igram reality sa mnom? Da. Jesi ništa napravila sa mnom? Nisam ništa. Kažeš, mislim... Ali ti je to bio cilj. Okay. Tebi je to bio cilj. Okej, kažeš, dečko, mislim da igraš reality sa mnom. Provalila da sam to bila u pravu ili ne bila. Hvala ti, doviđenja, nemaš više kontakt sa mnom. I završena priča. Tako je, bitno mi je da sam te provalila. Jer znam što. Zato sam ti prišla. Zato sam ti prišla da bi vidjela što hoćeš da uradiš. Kapiraš? Pozvi ti njemu priče. Kao, ja ne znam što se sa mnom desilo bez tri godine. Kao, eto, ti si se promenila, ti meni prijaš, ovako, onako, molim. Ja, šta je sa ovo rekao? Ja ne znam što sam... Ne znam ko ti pije tu priču uopšte. Pa dobro, nek me ne pije niko, ja kajem kako ja sam. Pa što mene boli kurac, ko ćeš da reći, ko ćeš da misli. Mene uvijek boli kurac, ko šta misli, ko šta kaže. Uvijek. Ne živim od nikoga. Nisam ovisan na nikom, voli me kurac za cijeli svijet. Ko me voli, voli me kom. I volje će me da sam najgori na svijetu. Ko me ne voli, neka mu sretno u nevolji. Ja sam iskren i to je najgore što sam uvijek ovdje iskren. I uvijek, iz te iskrenosti. Prošle godine sam bio u situacijama da se foliram i da budem najbolji. Ne, odabrao sam. Budem iskren, budem najbolji. Kad sam pio, mirio sam se, kad sam sve sam radio onako kako sam osjećao. I zato sam najbolji. I ove godine sam rekao sam sebi, ne, zapregnut ćeš se, koji napad. Hladno, lagano, sa svima na distanci. I samo usa nasilo. Opet, desilo se dva dana, ja sam se prevrnuo na glavu. Jebi ga. Ti možeš misliti, ja foliram, ja ovo, ja ono, ja izigravam. Ne znam šta radim. Malo tiše. Šta ste se razgledali? Sačuje. Izvini, daću. Sačuje. Nego šta? Probudili ste ovo Miljana. Jo, a Miljana je bila budna, vidjela sam je vas svaki. Sarađenje. Ne, predmeta, ovo, tamo, iz vašeg komšiluka. Sarađenje. Kako da možeš misliš šta god hoćeš, ali se opravdavat neće, ja ste rekao 25 puta na 25 tvojih suma. Ti si došla do tih sumnji da sam ja smišao djevojkom, da ja s tom budalo nemam kuta. Ja to budalo jednom nazvu, kad su mi grupe naše zajedničke i žene slale da ju je neko prebio, izvrijeđao, izbacio ovo ono. Ajde, neko ljudski, ovo ono, mamo, tamo čuo se s njim i iz toga našao problem. Vidio sam, nema s njom, ni ljudski, ni neljudski, ni glavna za njim. Ostavio sam ju što mi se slučilo, odnosno, i što ne vidim sebe pored te djevo. Ne vidim se ni pored tebe, ne vidim se pored njim. Ne vidim nije sebe pored tebe. Naravno da ne vidim. A kako ćeš vidjeti? Nema to, nema nikog smisla, ničeg života. A jebi ga tako, kažem, ko što i tebi, ja znam da i tebi. To može nekom drugom reći da ti nije. Ja znam tebe u dušu, znam šta ti u glavi, znam šta ti se... Ti misliš da me, zašto ti mene ne poznaš? Dobre, zašto, što zoveš u pošovanju ovdje už 7 ujutro kada nije ništa. Izlazila iz kreveta da ovo zbog pušala da tebi nije ništa. Zato što sam žalila da ti kažem što sam imala. Pa rekla si mi malo prije. Ne. Pa si ima pregađala cigaru, pa si ima pregađala. Pa znaš što treći put da mi kažeš. Ja ti opet kažem, nije tako. Ja ti dokazam, dokaziva neće. Kako da ti dokažem da nije tako? Čak su ti neke stvari koje si tražila i zahtjevala ispuniti. Opet si danas došla opet, okej, nećem komunikaciju, nećem, pa sam ti to ispunio, pa si opet obacila nešto, pa si rekla, treba li mi se družiti, pa sam opet počeo družiti, pa sad opet ovo, ja ne znam, vitlaš me ljevo desno. Ja tebi ne verujem ništa, ali apsolutno, ne znam kako će, ja sam ništa ti ne verujem čovječe, zato što ti si teška muljaža, ti si, vidi, mutikaš ozbiljno, jesi. Ako misliš da neko muljaže, mutikaš. Kažeš mu možeš tri pičke mati. Ne, neću da te vređam, to nije moj način. Dobro kažeš, izvini, možda te ovo odjebati. I znao, višanje je prisilno tebi.
znam da nije dobro. Nikad u životu nisam imao plan, u životu, a ne u realiti. Imao jesam dva plana u realiti. Da nemam fizični kontakt i da nemam vezu. Da se ne zaljubim. Mogu imat vezu, ali da se ne zaljubim. Da imaš vezu, opet da se zaljubiš. Ne da se vežem, da se zaljubim. Ne ovo, problem. Problem, ne problem, samo ne problem. Sve može, samo ne problem. Kontaš, samo ne problem. Jebi ga viš da sam magnet za problem. Da ne može nikad biti ništa dobro. Mora biti meni. Jaha, Boga ti baš ne bih prebiti nekada. Naprav, da. Aleks, zovu ti na kapiju došao Milan. Pite, treba nekom da se ovo obratiš. Treba piju neko. Ajde, ne nerviraj se. Pa evo, lagano. Kad Milan pita... Je to teorija, žena ima to nisi. Luda, teorija, uvecam. Šta si ti sad u isti polovar? Znaš koja je teorija? Da, žena, pusti se što ti je. Šta ti normalno, šta si ti? Šta si ti sad isti polovar? Šta tebe sad plašao? Ovo, ja njega pozdrav ga pozdrav. Kažem ovako. Pa što budeš ti ovoga pozdrav? Ja ju kažem... Pa da vidim šta radim. Misliš da nešto... Što si ti insider, si ti prankica? Ne, nego mi interesuje da im šta radim sad. Vidi, rekla mi, izmišljam djevojkom, si sve ovo smislo i dogovorio. Nije. Ovaj, pa ne, je kvar, pa ne, je kvar. On možda. Kad si mi da radim, imam plan neki? Da sam imao plan, da bi ja ne bi sebe u govna dobio, ja bi bio polog u realitu sa smrnjom. Ne, veri. Opekao sam se, pa opet ovo radio. Pa kako igra na svoju štetu? Nije nikad Lila govorila za ovo. Je li, Aleks? Ko ja ne nemam ko... Što je normalno? Pa boleo bi ga kurac da ga nadvori. Ne, tebi je kraća noga, pa treba nekoga ubedi da se s tobom bleji. Aj ne zajeboj. Ne, naravno, sasvim sam ja sebe. Pa onda, šta je onda problem? Šta je? Ajde, nikad nisam bio s njom. Ajde, ne zajeboj, pa bio ti... A Miljane, ne možeš me ubediti kao... Znaš, on odjednom, posle tri godine, shvatio je da sam ja, eto, u suštini... Pa ti jedno shvatam, a kako si? A što ti bliš s njim? Da. Što ti bliš s njim? Da vidim šta hoće. Pa ja hoću vidim šta ti hoćeš. A šta vi te vidite šta hoćete? I ne crveni. Aaaa! Ajde, ne zajeba. Evo, tačka je došla. Ja brinem. Ne brini, Miljo, sve u redu. Miljo, krivi, Miljo. Dva izgorila, jedan.